Ja sam Abdullah El-Kranti. Imam 12 godina. I moja mama ja iz Bosne. Ja živim u Manchesteru i idem u Bosnu školu. Ja volim idem u Bosna i ja idem u Bosna sa mojom familijom. Ja idem u Travnik i Sarajevo. Travnik idemo za familija i Sarajevo idemo za hranu. Ja volim burek i zelenjanicu. Ja imam 11 godina. Ja živim u Manchesteru. Moja mama je iz Bosne. Ja volim sa idem u bosansku školu. Moj učiteljica je iz Sadija. Mi i moj familija volim sa idem u Bosna. Ja idem u Zenicu, Mostar, Sarajevo i Travnik. Ja najviše volim Bosne ćevape. Zovem Hamza, imam 10 godina. Živim u Manchesteru. Moja mama je iz Bosne. Volim da idem u Sarajevo kod tetke. Volim da jedem ćevapa i kifle. Volim da idem u Tuzlu kod nana i igram sa prijateljima. Volim da se kupam u bazenu. Volim da šetam i jedem sladoled. Ja volim Bosna, jer to je moj druga domovina. Ja sam Mohamed El-Kranti. Ja imam 14 godina. Ja živim u Manchesteru i idem bosansku školu. Moja mama je Bosanka. Ja volim Bosna. Kada ja idem Bosna, ja idem Travnik u Sarajevo. Kada ja idem Travnik, ja idem da vidim moju nenu. Kada ja idem Sarajevo, ja idem na pijacu i restorane.